Ćao! Zašto se jeca vidi uši kad se sakrije? Sliši. Ne zove sakrije. Ovo je serija, šta tamo? Ovo se mi je sam vidjela susa, je. Jes, je. Jede. Gori, gori. Dobro. Ko je to? Pa bolesno izgleda. Jep. I nama odmah vrlo. Hoću ja u sport. To, bravo. Da ti snimaš! Kukam dva konja, ovo sad nečeš šta pričam, a to nema veze. Jebi ga. Bio sam njoj tu, koliko sam mogao. Gledajte Roma. Bravo. Znate, sljub. Iz dugo čekam. Ništa, jedan sud. Iz dugo čekam. Evo ovdje. Ovo je srce,